Vrućina, a? Samo ropić. I onda je počela priča o sakso, kovu, goli i doviđenja. Šta ti kaže? Svaka čast za domaćina i kuvara. Ko ne voli pasulj, mora da zna šta je 100 kila pasulja. Jer od toga zna se šta ljulja. A od supe prazno, jel te? Kraća pauza između brzinskih ispita. Osveženje, okrepljenje, tanjir, op. Meni opet snimaju nikad jedan. Kakve situacije, jer mora se zaleže? Pa... Range je to, on mora... Da, nije posao ako se ne zalegne, a? Oni rade, vidiš da piše vakum tek, ona vakum od... Dobro. Izvolite, recite slobodno. Ajde, ne, sve je idealno, sve je dobro. Bego, kakvi su parovi? Ništa, redovna kontrola, Tako je, bravo. Pravi majstori vrše redovnu kontrolu, a sad na pasulj, odličan je, mogu da vam kažem. Odličan, da, jeli smo pravi. Svaka čast. Hvala, momci. Jeo, dobro, pičite, jedite. Ovo je moja, jedu kožje.